Situation. Aber wir sind jetzt ein bisschen mehr, ey. Du bist ja gerade auf dem Weg. Oni su imali tri sina, Stefana i Vukana. A najmlađi sin se zvao Rastko. On je bio miljeni svih na dvoru i mnogo je voleo da čita. Došli gosti, monasi i Svete Gore. I tako su oni sedeli do duboku noć, pili vino i razgovarali. Kako pomažete, volite se, prepisujete knjige.
svi su bili veoma zabrinuti, ali iste noći je došao glasnik iz Hilandara i donio im vesti o Rastku. Kuc, kuc! Ko je? Ja sam glasnik iz Svete Gore, donosim vam pozdrave od princa Rastka. Išao sam na Svetu Goru da učim, nemojte da brinete zbog mene, ja sam sada monah, imam novo ime Sava. Stefan Nemanja i knjeginja Ana dugo su žalovali zbog odlaska sina Rastka. Jednoga dana Nemanja reče ženi: Ženo moja, mene nikako vlast više ne zanima, umorio sam ratova i bojbi. Ne mogu više da idem u ratove za zemlju. Stefan i Vukan su spremni za nove vladavine i pobede. Našem sinu Savi poslaću tovar zlata. Neka gradi svetogorske manastire. Rešio sam da se zakalim Jeremija. Šta bih ja sama radila na ovolikom dvoru? Stefan i Vukan imaju svoje dvorove i delova zemljena i od na kojima upravljaju. Možda je najbolje da ja odam njima. Posle dugo godina provedenih u Hilandaru, Sava nije prestao da misle na svoju zemlju, porodicu i narod. Odlučio je da se vrati u svoju Srbiju. Priča i legendi. Da ne bi bilo njega, ne bi bilo ni škola.
škola, a zatim ne bi imali ni da se lečimo. Ovo je bila jedna od njih.